Evo nas, došla je u studio Tamara Stojković iz organizacije 28. jun. Oni danas otvaraju srpsku školu u Krajini. Tamo ima oko 30 srpske dece. Kako su došli na tu ideju, ko im je pomogao i šta će sve deca tamo moći da uče, pitam upravo Tamaru Stojković iz organizacije 28. jun. Tamara, poštovanje, dobro jutro i dobro nam došla. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Sad, ajde da te pitam, kako ste uopšte došli na ideju, da li vam je neko rekao da je potrebno da se otvori srpska škola u Krajini, da li su to bila deca, roditelji i kako je sve izgledalo i gde se otvara? Evo ovako, prethodnog leta udruženje Naša kuća iz Đevrske je organizovala neku letnju školu za srpske đake u Krajini, gde su oni učili o našoj istoriji, o kulturi, učili su srpski jezik, pošto je to izborni predmet u školama i dosta dece ne pristupa toliko ozbiljno tome ili možda nema dovoljno materijala za učenje, tako da su oni organizovali tu letnju školu na prostoru gde je nekada bila osnovna škola u Đevrskama. I zatim prijavilo se dosta dece, oni su se polako prebacili u prostorije udruženja Naša kuća. Međutim, deca su prerasla kapacitet udruženja, tako da je kontaktiran vladika Nikodim o ovoj akciji, ideji, i on je bio oduševljen idejom i ustupio je prostoriju u parohijskom domu učenicima. Tu smo usledili mi i čuli se sa udruženjem Naša kuća i renovirali, uredili prostorije parohijskog doma u kome će deca od danas pohađati nastavu. Ja se nadam da ćemo imati prilike da vidimo te slike. Vi ste, znači zapravo vama je najviše, vi ste kontaktirali vladiku Dalmatinskog Nikodima i onda je on rekao, evo izvolite, dobit ćete jedan sprat parohijskog doma za tu srpsku decu. Tako je, baš je. I šta će oni tamo učiti, kako ste to, mislim, da li sada vi preuzimate tu inicijativu, ko će sve tamo dolaziti, ko će učiti ili to ostavljate u udruženju Naša kuća? Uradili smo sve sa udruženjem Naša kuća, oni su završili veliki deo posla. Evo vidimo slike kako ste vi to lepo sredili. Mi smo ih podržali koliko smo mogli, odvajali smo za ovaj projekat i u prošlosti, međutim ovo je jedan projekat koji će trajati nadalje i koji će zahtevati održavanje i predavaće učiteljica koja je zapravo dobila od našeg predsjednika zlatnu medalju za očuvanje srpskog identiteta u Hrvatskoj, Radmila Berić. Radmila Berić, dobro. Radmila Berić, da, ona će držati nastavu učenicima, imaće i naravno goste predavače, sveštenike, ići će na putovanja i učit će kroz igru i kroz zabavu, ali i kroz ozbiljan rad o našoj istoriji, kulturi. I bit će sve na ćirilici, ili tako? Tako, da. Da se ne zaboravi ćirilica tamo gde je nekad bila glavno pismo. Dakle, Naša kuća i vi zajedno ste napravili nešto ovako lepo. Rekli smo da tamo ima oko 30 srpske dece, ali tako? I svi su oni zainteresovani da idu u ovu školu? Da, interesovanje sve više raste, pa eto, ko zna, možda uskoro budemo sređivali još neke prostorije, ja se nadam. A sada će to biti organizovano samo vikendom, je li tako? Tako je, da. To je plan, pošto oni idu u svoje normalne škole, a ovde će vikendom imati neke dodatne aktivnosti. Da, ovo je vikend van nastavne aktivnosti, da kažemo. Znači ima ih 30-ak za sada. Koji je to uzrast? To je uglavnom sve osnovna škola, je li tako? Da, to su osnovci. Šta je još neki plan? Hoćete vi danas ići tamo kada bude bilo otvaranje? Da, imamo predstavnike tamo, naravno. To su, eto da napomenem, zanimljivost, to su deca, tamo nema puno dece i to su takođe deca koje smo mi dodeljivali naše stipendije pred polazak u školu. Inače, svake godine imamo Nikola Tesla stipendije za osnovce i za predškolski uzrast, naravno. I onda, evo, na primjer, prošle godine su neka od dece primila stipendiju i onda ponovo sa udruženjem Naša kuća doveli smo ih u Beograd da se malo osjete kao deo zajednice, gde su proveli vreme i sa patrijarhom, išli su sa njim u Zoološki vrt, obišli su Gardo školu, Dom Narodne skupštine, Stari dvor i tako dalje. Koliko im to znači kad oni dođu tako iz jednog mesta u kojem, eto da kažem, malo teže žive i dođu ovde i vide kako mi zapravo
lepo živimo, a oni baš i ne. Da, pa mnogo znači ne samo zbog te finansijske podrške i stipendija, nego eto te aktivnosti da vi njih dovedete, da oni provedu ovde par dana sa svojim ljudima, da se osete kao deo zajednice, jer Srbi koji su van Srbije često se osjećaju odbačenim, što naravno nije slučaj, ali jednostavno lepo je biti malo u svojoj matici. Tako je, u prestonici svoje. Šta kažu oni, kako tamo žive? Delite stipendije, oni idu u školu, druže se, je li im teško da se žale ili ne? Ne, oni su jako zahvalni, jako srećeni na svakoj prilici. Evo, to se pokazuje po ovom interesovanju za školu, koja apsolutno nije obavezna, koja je vikendom i na kojoj se takođe ozbiljno uči kao kod nas srpski jezik. Oni to sa radošću prihvataju i dobrovoljno biraju da idu tamo. Da. Šta su još neki planovi vaši sada, Tamara, organizacija 28. jun? Evo, skupili ste novac za pomoć nastradalim rudarima, ta akcija je završena, evo sada otvarate srpsku školu u Krajini. Šta su vam još neki planovi? Hoćete se odmarati preko leta ili ćete raditi? Ne, kod nas nema odmora, nema ni vikendom, neće biti ni preko leta. Da, isto kako da. Dobro. Taman da dajemo materijale. Tako je. Pa neki skoriji planovi, imali smo par akcija u prošlosti koje još treba da završimo i da zatvorimo, za koje smo skupljali donacije. Tako da je to sve u procesu, očekujemo rezultate vrlo uskoro. Od ovako nekih zanimljivijih projekata imamo projekat koji će se baviti, pisali smo izveštaj takođe za Ujedinjene nacije o pravima žena u Srbiji i kako to napreduje, gde smo bili ranije, pošto znamo da je Srbija bila prvak, da kažem, u toj jednakosti polova i pravima žena i kada pričamo o pravu žena da glasaju i tako dalje. Još jedan zanimljiv projekat meni lično na kome sad radim jeste ekološki teren koji gradimo u opštini Stari grad. Dobro. Uskoro ćemo otkriti lokaciju. Da ne otkrivamo još, jel? Da, kada budemo imali još informacija. Biće izgrađen od ekoloških materijala recikliranih, imaće solarne klupe, tako da to će isto jako lep dizajn i to će koristiti naravno mališani iz osnovne škole u čijem će se dvorištu graditi, ali naravno i svi oni koji žive u Beogradu i na opštini Stari grad. Dobro, znači to su neki planovi za leto. Jeste li zadovoljni kako ste odradili akciju za pomoć nastradalim rudarima? Vrlo brzo ste skupili 8 miliona i više od 8 miliona. Da, skupili smo 8,8 miliona i uplatili smo sve tačno do 40 dana. Išli smo da obiđemo porodice par puta. Nije bilo lako upoznati 8 porodica koje su u tom trenutku izgubile nekog najbližeg sebi, ali im je dosta značila ta podrška. Dobili su i podršku sa mnogih drugih strana. Dosta ljudi je čulo o tome, pomoglo na neki svoj način, tako da nam je baš... A ko vama pomaže? Kako vi skupljate pare za sve ono što vam treba, za sve ono što zamislite? Jel vam pomaže dovoljno Instagram? Imate dosta pratioca na društvenim mrežama, pa onda to šerujete, pa neko malo pomogne, neko malo više. Jel se uključuju kompanije, poznati, kako to izgleda? Pa da, obično taj marketing, rekli biste, nije toliko bitan u humanitarnom radu, međutim zaista jeste, jer tako vi dođete do ljudi. U ogromnoj meri nam pomaže Instagram i Facebook, imamo i Facebook fundraisere, Instagram fundraisere. Jednostavno tako ljudi čuju šta se dešava i kome treba pomoć. Dosta poznatih ličnosti nas podržava i dosta znači za jednu humanitarnu akciju kada vas podeli neko ko ima jako puno pratioca. Prvo zato što njihovi pratioci njima veruju, to dođe do dosta ljudi naravno. Tako da nas podržavaju. Više ne bih mogla, oduzela bih vam previše vremena kada bih nabrajala poznate ličnosti koje su udelile ovaj sadržaj, ali zaista dosta podrške. Posebno za ovu akciju rudarima koja je bila možda najveća akcija u istoriji organizacije. Jeste, i tu ste se baš dobro pokazali. Evo sada otvarate
i srpsku školu u Krajini. To je baš lepo. Očekujemo neke slike da vidimo kako dečica tamo uče zajedno sa učiteljicom Radmilom, da vidimo kako to izgleda, jer prate nastavu i kako je, da li su zaboravili pišu ćirilicom ili nisu. Verujem da nisu. Hvala mnogo, Tamara, što si bila naša gošća ovoga jutra. Tamara Stojković iz organizacije 28. jun bila je naša gošća. Oni danas otvaraju srpsku školu u Krajini koja će raditi vikendom za 30-ak dece, koliko ih je za sada prijavljeno. Nadamo se i verujemo da će ih biti još. A naša Smiljana Popov pre nekoliko dana dobila je nagradu u okviru